Dobrodošli u još jedno nedeljno popodne. Na samom početku emisije imam zaista pun studio sjajnih gostiju i verujem da će vam proleteti ovih dva sata družeći se sa nama. Na moje veliko zadovoljstvo imam stvarno prelepe dame, ali ovoga puta i sjajne momke. Te tako, eto, zadržat ćemo vam pažnju u narednih dva sata i ostanite uz nedeljno popodne. Kako red nalaže, na početku uvek ću predstaviti dame u studiju, a boga mi imam ih zaista onako i mnogo, a i zaista su toliko atraktivne da verujem da ćete se kao i mi, a i svi prisutni u studiju oduševiti što su danas sa nama. Pre svega, pozdravit ću kuklo. Da ih predstavim, Stanko, Stanoje i Nemanja danas sa nama i, drage moje dame, to je jedan razlika. Zdravo, momci, dobro mi je dobro. Izlazite. Jeste, Maja je prvi put kod mene gostovala pre 25-15 godina kao velike zvezde, uspešni, sjajni, mada i sad ste napravili ogromne pomoge. Hvala, da će Bog i mi kao Maja 20 nešto godina. Iz vrtića, da. U početku da otkrijemo, ja sam negde pročitala da krajnje spontano došlo do vaše saradnje, ali i da ste napravili pravi potez. E sad ovako, idejni tvorac svega toga, sa obzirom da je pre svega muzičar, jel tako, i producent je Nemanja, kasnije će Stanko i Stano je da bi kažu kako su se snašli ovako u muzičkim vodama, sa obzirom da ste dugo... Nemanja, kako je došlo do toga da vas trojica napravite bum? Pa, dobro ste vi rekli, došlo je spontano, s tim sa jednom malom izmenom u odnosu na to što ste rekli, jeste negde bila, sva trojica došli na tu neku zajedničku ideju, stvarno je bila zajednička i u par dana se sve to izdešavalo, obzirom da smo mi počeli prvo da se družimo. Da. Sve je bilo vrlo spontano i sreli smo se na promociji slučajno grupe Hurricane, u kojoj smo svi zajedno iz nekih različitih aspekata, da tako kažem, posla sarađivali sa njima i počeli smo da se družimo. I onda su prvo to krenuli neki adrenalinski sportovi, vamo, tamo, mi smo se negde pronašli šta nas zajedno interesuje i počela je priča. Ja s jedne strane pevam, bavim se producentstvom, oni su tako dalje, sve to nekako je išlo ka tome da mi sednemo i da popričamo da li možemo da radimo posao zajedno, da se bavimo muzikom. I onda, obzirom da je dosta ljudi već nekako spomenulo da ličimo nas, da počnemo da se bavimo zajedno, tako da, od prilike. Ali u svakom slučaju, ono što je interesantno, a to je, Nemanju svi znamo, naravno, po velikim hitovima, posebno poslednji hit koji si izbacio, onako koji je bio mega, to je pesma za Euroviziju koju si... Nije bila namera, ali nam je drago nam je ako postoji takva vrsta, da doživimo i deo njihovog uspeha, pa ćemo biti zadovoljni. Ja se nadam. Stvarno super, Stanko, ja smo želi još odavno da uđemo u muzičke vode, nama su i sestre i otac isto muzičari, i onda nekako smo mi i kroz družimo i tako malo po malo i to je to bilo. Sjajno, verujem. Koreografija kako ide, navikli ste na pisti da se dobro krećete. Odlično. Mi smo inače igrali ruski folklor 13 godina, tako da nama to... Odigrao 13 godina s nama, tako da... Odlično. Hvalim Nemanju. Dobro. Ajmo, Nemanje, idemo sada. Pa kaže, na ranglisti, upisao srednju školu. To je bilo moje prvo susretanje sa Nemanjom. Prva, ali nema veze, ajde to sada. Ali Lea, pite, molim te, srednjoška. U motoru i biti sreća. Se pričalo nekad. U slučaju popularnost te nije odvukla na neku drugu stranu u smislu da si birala partnere po tome. Valjda, dobro, evo pita. Uplašeni da prilaze, ne žele da se udvaraju. Da li se vreme promenilo? Doduše ti si mlađa generacija, ali sve mlade dame se žale da im je teško da nađu pravog momka. Po rečima ovih prelepih mladih devojaka, momci manje udvaraju. Da li su žene sada agresivnije i šta je razlog što više nema tako spontanih ljubavi? Da li je to problem društvenih mreža? Da li je to problem predrasuda? Da li ste i vi možda prezasićeni da ima mnogo lepih devojaka pa ne možete da postignete? Ili šta je u pitanju? Iz vaše vizure? Evo sad muške. Što se mene tiče, ja uvek volim ja da priđem. Znači, ne volim da priđe devojka. I uvek ja nekako taj prvi korak. Znači, mislim da je to nekako i normalno za muškarca. A ovoj... Pa mislim, sve više lepi devojaka, što je super. Ajde ti kažeš, ne voliš koje ti prilaze. Predrasude što si u medijima, što si poznate, su posesivne, su ljubomorne. Pa ima. Kaško i vama i njemu, je li tako? Ajde da vidimo šta kaže brat. Ajde, evo ja. Kako su tvoje iskustva? Jesi dobio nekad neku pristojnu ponudu od neke devojke? Da smo negde pričali, ja sam živao od...
Uglavnom to bude stariji žene bilo par puta, ali eto, stvarno ja nikad nismo, to je sve nismo odgovarao. Ali da se vratim na ovu priču, ja sam neko ko je bio... Nemoj da se vraćaš, nastavi sa ovom. Nismo pohake za sad, ću mi se rekao. E, to je najvažnije, da. Ja sam neko ko je bio dugo u vezama, uglavnom. Stano je prilazi, a ti ako priđe pogrešno i ćutiš i kažeš nisam ja. Kasnije da se ubaci obzirom da su isti. Ako stane ne prođe, onda ja idem. Onda ti ideš. Dobro, pa koliko je prednosti, Mane, imati brata blizanca? Zaista. Jeste se vadili nekad jedan od drugog, kad su devojke u pitanju? U školi sigurno jeste. U školi jeste. Da. Za devojke, pa čuvamo kao rezervu. A to čuvate kao rezervnu opciju. Dobro, u svakom slučaju ni vama nije lako, kao ni dragim damom. Mnogo teže sad zbog društvenih mreža malo. Jeste, jer svih vole da vole te virtualne. Ali budi iskrena, nemoj sad nije. Najiskrenije nije. Tako da još se nije pojavila. Ali nekako, ja mislim da ljudi pronalaze slične ljude. Da ljudi koji su navikli malo više na te društvene mreže i na taj način života, obično i jesu sa sličnim u vezi i tako dalje. Tačno je to da su se neke stvari... Ajde sad da ne ulazimo u neku filozofiju. Na ljubav i to... Nemanja, vrati se na pitanje, da li se zaljubio? Vrati se, da li si se zaljubio u neku pevačicu? Nisam još uvek. Bilo je nekih... Je li bilo simpatija? Pa jeste. Jeste, ali ništa do kraja nije... Dobro. Ruskih umetnosti. Fakulte, ti si produkciju ili organizaciju? Italijer se završio, ostao medij. Ja sam diplomu, ostao još ispite. A još ispite, dobro. Poguraj tu diplomu, molim te. Dobro. Mama kritikovala je vjerojatno, ali mama završit će se, nemoj da brineš. Ja sam ta mama iz te serije, tako da moja mora diploma, bez diplome ništa. Dakle, mi smo prošli mnogo, evo, i Milica veliku karijeru, Maja fantastičnu karijeru, sin... Pa vidim, ko će prvi, ko će ti... Ja sebe vidim srećnog. Dobro, šta je za tebe sreća? Od mene. Pa da se bavim poslom koji volim, da imam porodicu, da sam uspešan u svom poslu. Ambicije jesu velike, ali ja mislim da onaj ko hoće i onaj ko se lepo i fino, normalno, pametno razvija, da može sve da stigne. I da nijedno vreme i nikakav sistem vrednosti ne može da utiče ako vi nekako pratite svoje snove i gurate svoje, a ja se trudim da pratim svoje svakako. Sjajno. Da smo svi živi i zdravi. To je najvažnije. I da nas trojica napunimo bar pet terena. Želja da za 10 godina u tvojoj emisiji gledamo ovaj video i da budemo svi uspešni. I da, što se kaže, koliko albuma, Milica, koliko albuma da uradimo? Pa jedno pet. Eto, pet albuma. Pet albuma. Ista garnitura, što se kaže. Može. Za 10 godina gledamo. Za 10. Daće Bog. Lepo. Meni pesma koja je skrenula pažnju u poslednje vreme jeste muzika iz jednog filma. Film se zove Toma. Pesma je verovatno svima jako poznata. Ako bi moglo nešto na tu temu... Jeste, i niko nije mogao da veruje. Veliki aplauz za naš... Sara otpeva. Dođeš u dobu... A, u dobro kafanu. Kafanu ili... Pa ja naprej volim... Ko je stariji od vas dvojice? Koji je minut stariji? Ja sam 5 minuta. 5 minuta stariji. Ajde da damo starije brate. Nije baš kafanska. Nije baš kafanska skroz, ali ja volim od... Da li Bona mi ono... Magla, magla, ne znam da znaš. Magla, magla... Može, može. Ja naprej to volim. Nije možno, nije baš... Nije baš... Ali ima tako da uopšte nije problem. Ajde se, pa šta sediš? Pa mogu, ajde. Ja ne znam kome da pevam.
ja tebe pokupim. Bojimo da ti ne. Ili po jednu, ili po jednu. Čujemo i treću želju, naravno, ovoga puta od Stanka, pevaju zajedno Sara i Maja. Jeste. Dakle, u kafani, hvala puno. U kafani, treća pesma od vas trojice, tvoja je... ¡Ay, de Rita!